Ko je Maja Marinković u stvari? Pomenuo je pitanje Mirko, a komentar što je Anabela rekla da je Luna prenela da Marko šmrče, a Luna je to demantovala, ako sam lepo pročitao. Da to ne želim da komentariš. Wow. Kažu Nataša Đukić. Filipa. Ne znam. Jebala termina. Vidi poruku, to lažu me, lažu za ono noće, ne mogu setim cijele pesme. Da li je iskrena veza Ivane i Baneta? Ne. Ja mislim da nije. Ne, ne. E, neki pišu da vidite prepucavanje. Nataša Đukić, Nataša Gavrić. Nataša Đukić, Nataša Gavrić. Dakle, vi će biti samo Tašana. Da. Taši, Taši, Tašana. Ko je za vas najiskreniji u Zadruzi? Slušajte ovo, da li ste pogledali snimak kako Maja Marinković liže prste posle brisanja bulje? Nisam. To je zanimljivije pitanje. Ne, ovo je bilo zanimljivo. Kako? Ona je najiskrenija osoba u Zadruzi. Ne, šta je veliki šef pita? Ko je po našem mišljenju najiskrenija? Najiskrenija u Zadruzi, da. Voljela bih da vidim taj klip. Najiskreniji. Ja mislim da je mlađi. Nema to. Nije, ne. Pa gde je ono sve izveštačeno, on i Orozović. Baš neko reaguješ na Orozović, ono, to je makar. Ne. Najiskreniji u Zadruzi. A šta mislite o ovome? Razmišljam, ali... Da, ne mogu ni za kog da kažem, ne loši. Slušajte ovo, ovo je šokantno. Ajde, molim te, živi mislim. Ajde, slušaj. Taša ima šokantno pitanje. Nije pitanje, komentar. Ajde. Evo, čekaj da ga nađem. Ima videoklip gde Filip u govornici u Zadruzi koristi drogu. Dobro. Pa to. To je nemoguće. Pa ja mislim, zato sam i pročitala. Maja je smešna priča. Koga bih izbacio? Nemanja, rekao sam 70%. Pošalj mi video. Te pitaju zašto se nabacivala Mati i koristila dok je on u rastrojstvu i da mu se nameće iza... Odete. Mića najbolji dealer za druge. Kicna, Mirko, tvoje iskreno mišljenje pije i kockar. Ima takođe klip gde i Tara koristi drogu, poslaćemo ti sve u videoklipu. A ima i za Filipa to. Da li vam Mića sipa u piće neke supstance, pošto postoje klipovi? A neko napisao, pa šta i da se drogiraju, i ja se drogiram. Neće, bebice, niko ništa da ti preuzme, ne sikire se. Nataša ide kod doktora samo po bubis. To je ovo liko. Anabela. 450. Imaće sisa ko ja glavu. Mirko, pitaj Natašu šta je pričala sa Pešićkom u garderoberu. U garderoberu? Da. Šta se pričala? Da li mislim da je Đukić gej? Ne mislim. Natašu, u garderoberu sam pričala, preostao mi je još minut i 57 sekundi. U garderoberu sam pričala, trebala bi se zvati, kažu, Zadroga. U garderoberu sam pričala sa Jelenom, ne, o toj čuvenoj vezi Milice Kemezi i Stefana Karića. To smo šaputale. Da, to smo šaputale i šaputale smo o poznanstvu Marka Milkovića i Milice Kemez, što je takođe i Zorica unela isto informaciju da su se upoznali na nekoj kres kombinaciji u Švajcarskoj. Toliko o tome.
Treba da budete srećni što ste izašli častito. Gajić, ti si to, ali slabo si pričao sa Crnim stolom zašto. Konkretno, postoje problem na relaciji Ivan Gajić ugovor zadruga i Ivan Gajić je kapirao da ako hoće već da izađe iz realitija, sa Crnim stolom moram da ćuti kako bi izašao što pre i vama. A snimak mi pošalji Martina u inbox.